Gotovo da nema onog ko pri sećanju na 90. ne pomene kriminal, ubistva, kajle, reketiranje, otmice. 90. godina u Srbiji je ubijeno više od 30 političara, biznismena, policajaca, ljudi iz pozemlja, kao i oni na neki način povezani s policijom. Mahom su bili povezani međusobno i ni jedno od tih ubistava nije rasvetljeno zvanično, mada je bilo verzija među poznavaocima prilika s one strane zakona ko su ubice. Ne postoji država u kojoj ne postoji kriminal. Jedina je razlika što ozbiljne države kontrolišu kriminal, a naše te državice novonastale smo u situaciji gde kriminal nadzire državu. Te 90. odnosno pre 90. bilo je to kriminala, ali ti naši kriminalci su imali nekakav kodeks i to su bili sjajni, hrabri momci koji nisu pravi krivična dela u Jugoslaviji, nego napolju. Službe su imale specifičan odnos prema njima. Jesu oni bili zloupotrebljavani i korišćeni za svakakve operacije, ali su u principu skoro svi bili patriote. Mislim, ja ne znam da li je bio neki izuzetak. Tih 90-ih upravo zbog tih partija koje su širile nekakav patriotizam, nacionalizam, oni su se vraćali u zemlju i ne mogu da kažem da su bili zloupotrebljeni od službi, zato što su svi oni zajedno verovali da se bore za svoju zemlju. Ono što je tadašnje te žestoke momke karakterisalo jeste što su oni imali su neki kodeks u tom ubijanju. U početku su se, znači svako imao svoju teritoriju i svako se borio za svoj deo teritorije. Nisu dirali, znači druge, postoje kodeks i ubijali su se i za banalne stvari. Znači oko otimanja nakita, oko prekih pogleda, oko devojaka i tako dalje i tako dalje. Ali su ih tada štampani beogradski mediji upoređivali sa mafijom i imali su izraz i termine mafija, beogradska mafija, organizovana kriminalna grupa, mafijaši i tako dalje. Svi da su se ovi družili poubijali, svi da su se 90-ih ljudi družili i donekle poubijali između sebe. I tu je dosta ti država nanesa. Devojka kaže, evo je rekao za tebe, ovaj ne proverio, ono da upuca ga bez veze za rat. I neko bi izgubio glavu. Tu je mnogo iskorišćenih strana bilo. Tu mnogo nije istine bilo, a ubiješ troje četvoru ljudi. A to možda iskoristi neki kontraklan. Se slažu sa mnom. Znači, totalno je bilo sve velika razlika, ali svako vreme ima vreme i sam bi volio da apelujem da nema ništa od toga. Jednom kad se uđe u zatvor, vrlo teško se izlazi. I ne izlaziš uopšte kao isti čovek. Malo je Slavka Mijovića. Čovjek, ja karakter, trenirao ovo, ono, biznis, vamo tamo, potrpilo mu se, imao negdje i sreće, bio i jak, bio i staložen, bio i imao i za sebe strukturu ljudi. Tako da, ti si totalno izgubljen slučaj kad izađeš iz tog zatvora. Izgubljen slučaj. Jer ti više ne znaš šta je ulica, ne znaš šta je, ti se totalno transformišeš. Oni su bili uzori klincima. I dosta klinaca je u to vreme počelo da nosi pištolje, počeli su i da se ubijaju i sve. Znači, to je bio neki jako negativno se to odrazilo na neke mlađe generacije. Pa i danas, kad pogledamo, svi su idealizovali te 90. jer misle da se u to vreme samo pucalo, pilo, ludovalo. Znači, nije to bilo tako. I te 90. su donale puno tuge, jer su se ljudi direktno iselili. Za kratko vreme se cijela ekipa ljudi preselila u Čitulje. Međutim, nisu oni imali taj predznak mafije. Zašto? Zato što mafija, u definiciji svojoj da bi bila mafija, ona mora da ima podršku iz državnih struktura. Iz državnih struktura, da li je to policija,
da li je to BIA, da li je to tužilaštvo, da li je sud i tako dalje. E, kada oni imaju te organizovane kriminalne grupe tu podršku, e, onda ih možemo nazvati mafijom, što će se kasnije, naravno, pojaviti takva jedna organizovana kriminalna grupa, to je zemunski klan koji dobija, znači koji dobija prave obrise te mafije. Nema kodeksa više, ne postoji kodeks. 5% ljudi u Beogradu ima i oni neće da se eksponiraju. Pa neću, što da hradi u kuću u vikendicu, negdje punje krcat je, trenira, sunča se, jede voće i živi zdrav život. Šta će mu? Preteklo je. Pretekli su neki. U to vreme, veruje se, veliku ulogu u svemu što se dešavalo na ulicama Beograda i šire imala je služba resora državne bezbednosti. Odjednom je sve bilo pomešano. Patriote, kriminalci, policajci i državnici. Činilo se, bili su u istom separeu. Mnogi, zaslepljeni pogrešnim idolima, brzo su postajali žrtve istog društva, a ubijalo se zbog plena, mrkih pogleda, devojaka, samo ne greškom. Bez obzira na sličnosti u načinu izvršenja, motivi ubistava su bili različiti. Mahom su bili obračuni klanova na koje je policija zatvarala oči. Pojedinci su bili kolateralna šteta, ali bilo je i političkih ubistava. Definitivno, ispostavilo se 90-ih, u Srbiji se najviše gubila glava zbog informacija, a ne zbog novca ili osvete. Pazite, služba državne bezbednosti je bila neka vrsta ljudi koji su imali licencu za ubijanje. Ali ne samo license to kill, nego to je i licenca za laganje, licenca za klevete. Znači, jedini tabloidi koji su tad postojali bili su državni i opozicioni na temu srpskih nacionalista koji prave zločine, brukaju nas i tako dalje. Mangupi, bar ovi s kojima sam se ja družila u to vreme, nisu radili kod nas. Oni su radili po inostranstvu, a dolazili su u Srbiju da se provode, to je u Jugoslaviju tadašnju, da se provode i da troše novac. Znači, da ovde nisu radili nikakva krivična dela, niti bilo šta. Sem što su radili za državnu bezbednost. Njima je bilo sve dozvoljeno. Kažu ljudi da su dok je bio Giška tamo, da su ljudi bili bezbedni na onom delu. Pa recimo, kažu za Ljubu Zemunca, dok je on bio u Nemačkoj, da su bili bezbedni naši ljudi tamo. On je bio Ravnogorac, sebe smatrao, bio Hrvat po ove nacionalnosti. Pa Darko Ašan je u Nemačku, Vesvali je bio prvak tog dela u boksu. Isto tamo kažu ljudi je bio veliki zaštitnik naših ljudi. Prema tome, to su sve dva lica, znaš. A posebno ti koji su, nisu ni krili da su sarađivali sa državom. Ako su sarađivali sa državom, oni su dakle radili neke poslove za državu. A raditi, ako taj svet radi neke poslove za državu, nije baš sve čisto. Zato su ih i uzeli da bi bilo nešto ispod žita. Onda treba optužiti državu koja je njih angažovala, ne njih. Nije dobro ni mnogo znati, znači ne treba nešto ni videti. Ako vidiš, treba čovjek da zažmuri. To je tako vreme i vreme bilo da dokle treba, posle ide zamena, ide sledeći. Znači mora da se sklone dokazi. Dokazi su sklonjeni tako što će da ga likvidiraju. Likvidirat će ga drugi neki, nazovi ga kriminalac, i da se zna da on nema to nikakve veze. Ide dalje i on dok uđe. U sistemu si, znači dok dođeš do one određene granice, obriši ga, idemo, stavit ćemo drugoga. To je... Oni jesu imali podršku države, u prvom redu državne bezbednosti u to vreme, pojedini članovi, znači ti kriminalnih grupa, ali oni su imali isključivi zadatak da krivična dela, odnosno likvidacije, vrše preko, znači u drugim državama. I oni su u to vreme odlazili preko i vršili su, znači, krivična dela oružane pljačke, isto otmice, zlatare, sve što su mogli da rade, radili su. Tamo su radili krivična dela, u Srbiji su dolazili i bili su jako mirni do 90. godine. Znači, ovde su trošili pare, tamo su vršili krivična dela, tako da je beogradska policija u to vreme do 90-ih godina, znači do 80-ih, do 90-ih godina, jedan miran period, oni su mogli jako mirno da žive, da rade svoj posao i nisu imali problema. Međutim, kažem, od tog ubistva u Nani, pa nadalje, čak do dan danas, više
nije bilo mira za beogradsku policiju, za tužilaštvo, za sud i tako dalje i tako dalje. Država je imala svoj mafijaški kriminal kao izvor prihoda, a ovi su bili njihovi radnici. Znači, krijumčarenje duvana, to nam je sad ambasador Montgomery, bivši izaslanik Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, lepo objasnio. Sjedinjene Američke Države su organizovale proizvodnju jeftinih cigareta u Makedoniji i Turskoj, koji su preko ratom okupirane Srbije i Crne Gore i Jadranskog mora odlazile u Italiju i tamo se prodavali, a mi smo bili uslužni radnici tajne američke operacije šverca cigareta. Zašto? Zato što, na primer, samo reda radi veličina, ne ponavljam, cifre ne moraju da budu tačne, Kent, Marlboro i kako se zovu te cigarete, ja ne pušim, su 25 centi paklo u Makedoniji. 6 dolara su u Velikoj Britaniji. 4 dolara su u Italiji. Znači, to je bio mafijaški državni posao Srbija, Italija, Sjedinjene Američke Države. I tu su se neki mnogi ljudi obogatili, neki šnajderi, neki bubnjari, neki muzičari, neki kafeđije. Čak su i generali i njihovi zetovi, jedan od njih je ubijen od našeg generala avijacije. Čak i general naše policije se bavio time. Tako da je pored krijumčarenja deviza, odnosno iznošenja deviza, pravljenje devize u Srbiji, iznošenje inostranstvu, koji je isto bio državni mafijaški posao, i krijumčarenje cigareta je bio veliki državni posao. Sad da ne govorim o krijumčarenju nafte, benzina, o krađi kerozina u Bugarskoj i Rumuniji za našu avijaciju i tako da. To je bio ogroman mafijaški posao u kome su ljudi silom prilika postajali kriminalci. Ja sam bio crnoberzijanac jer sam kupovao mešani benzin sa nekim uljima i vodom od krijumčara benzina. Kupovao sam hranu neidentifikovanog porekla. Čovek je izmislio lažni alkohol i prodavao ljudima na ulici i 30-ak ljudi je umrlo od tog lažnog alkohola. Zvanični proizvođač Rubin sa svojim vinjakom, svetskim pićem, je imao muku jer su ljudi švercovali i stavljali koje šta u flaše koje su ličile na njegove flaše sa vinjakom, pa je posle kad je prošao rat vlasnik morao da menja kompletnu ambalažu da i dalje ne bi šverceri prodavali narodu vinjak, lažni vinjak sa metil alkoholom koji uopšte ne liči na original. Tako da je to bio, kompletan život je bio falsifikat i mafijaški život, tako da smo svi u tome učestvovali. To je bila i hiperinflacija i urušavanje javne bezbednosti, odnosno prelazak javne u kriminal, ali pod političkim uticajem, a ne zbog tog što su to bili policajci takvi rođeni. Evo, ja vam sad kažem, odgovorno tvrdim da policajci, kamenički đaci i ovi što su kod Italijana završili viša škola unutrašnjih poslova, su to najčasniji ljudi ove zemlje. Jesu i oni imali poneki kukolja, to su minimalni procent, za razliku od svega ovog što nam se dešava od 2000-te. Brojni obračuni i likvidacije obeležili su 90-te, ali je jedno otvorilo Pandorinu kutiju i pokazalo vezu bezbednostnih službi sa kriminalcima. Andrija Lakonić Laki, ubijen u lokalu Nana na Senjaku godine 1990. može se reći bacio je tamnu senku na odnos kriminalaca i policije. Kao i o ostalim ubistvima, i o ovome su postojale zvanične i nezvanične verzije. O ovom zločinu među prvima je bio obavešten tadašnji inspektor Miroslav Bižić Biža, a kasnije se ispostavilo da su njih dvojica bili na vezi, jer je Lakonić navodno bio angažovan i za razne poslove službe državne bezbednosti. Prva ubistva beogradskih žestokih momaka dešavaju se 90. godine. Ono ubistvo koje ja pamtim, još nisam došao u kriminalističku tehniku da radim uviđaje, jeste ubistvo koje je, naravno, brujala čitava Srbija, brujao čitav Beograd, jeste ubistvo Andrije Lakonjića u Nani. To ubistvo je rasvetljeno. Vukotić je, mislim, osuđen za to krivično delo, ali neke okolnosti, neke činjenice nisu do kraja razjašnjene na tom ubistvu.
ugledaš se na beogradske ljude, normalno, Beograd je metropola, znači to je glavni grad i gledaš kako tu izlaze ti, da ih nazovem kriminalce, tako se i tad zvali. I ti želiš da postaneš i ti deo toga svega. Naravno, ja sam u manjem mestu bio i svi kažu da sam ja bio u tim mestu, jedan od glavnih momaka i mnogo sam odudarao od svih, od moje generacije, od drugih ljudi i to je počelo da bode oči, vlast, policiji, sudstvu i tamo sam pravio stvarno velike probleme po taj Čačanski kraj, Ivanjički kraj, Dragačevski, svašta nešto. Pa za deo populacije to je bilo zlatno doba 90-ih. Znači, to su ljudi koji su mogli da se snađu. Ljudi koji su preprodavali, ko zna šta, benzin, ne znam. Oni koji su krali kola su se lepo snašli. I uopšte tako neke, što kažem ja, muvatori. Ali koji su imali srca i da rade takve stvari. Da u drugi deo je radio za jako male pare i bila je jako teška beda. Znači, bila su ta dva sloja ljudi koji nisu mogli da se uporede uopšte. Kada su se iz inostranstva vratili ljudi koji su odrađivali poslove kao što je Giška ili Beli, koji je radio, koji su bili finansijeri i Srpskog pokreta obnove, došli su i ljudi koji su bili povezani sa Arkanom, i još nekim drugim ljudima iz pozemlja, Ljubom Zemljamunce. Znači, država ih je zvala u trenutku kada je Srbija bila u ratnom okruženju. Mnogi su se vratili i odrađivali su posao na ratištima. Neki su odrađivali ubistva u ime države koji su bili ili za političke protivnike ili za ljude koji su bili u pozemlju, koji su smetali državnim strukturama. Dakle, oni klanovi mafije koji su smetali državi, a koje je država sama stvarala, angažovali su druge predstavnike mafijaških organizacija da izvrše njihovu eliminaciju i održavanje tog jednog reda u okviru podzemlja. Dugo se prepričavalo kako je Goran Vuković majmun ubio Ljubu Zemunce u Frankfurtu, a lider voždovačkog klana u prvoj sačekuši nastradao je 1994. godine. Ipak, ubistvo o kojem se najviše pričalo dogodilo se u apartmanu 331 hotela Hyatt 1992. kada je Strihica u potiljak usmrćen Aleksandar Knežević Knele. Mnogi su se pojavili u tim nekim filmovima iz tog vremena, ali na Voždovcu definitivno najveći idoli su bili Knele, Giška i Beli. Znaš, to su tri imena koje su tu bila najdominantnije, razumiješ, sa tu, ne znam, Bane Grbenarević je živeo kuću preko puta moje zgrade, ili obrnuto. Njega sam gledao svaki dan, na primjer, postepeno kako je ulazio u taj fazon. Branislav Matić Beli ubijen je avgusta 1991. ispred kuće, na očigled supruge i devojke Đorđa Božovića Giške. Ubice su bile u maskirnim uniformama i brzo su nestale. Možda je baš sa ovim zločinom počeo niz političkih ubistava. Već narednog meseca, u septembru, kod Gospića, Strihica i smrtonosnim u leđa ubijen je Đorđe Božović Giška, komandant Srpske dobrovoljačke garde. Prvo što su rekli bilo je to da ga neko ubio sa leđa. Onda su došle neke druge informacije da ga u stvari nisu ubili sa leđa, nego da su ga ubili na ratištu zato što je bio u prvoj borbenoj liniji i da ga je ubio neko iz suprotne vojske, da to nema veze sa... Ali Giška je, pre nego što je otišao na ratište i mislim da je predosjetio da će mu to biti kraj, hteo je da pogine kao borac, da ne pogine na ulici kao kriminalac. Kao da je osjetio da će biti ubijen. Ja sam slušao bajke o njima kada sam išao na ratište. Narod ih je tamošnji hvalio. Ovdašnji deo javnosti ih je napadao, drugi ih je hvalio i branio. Sad, znaš kako je, za sve kažu treba ova distanca neka. Takvi tipovi
imaju dobre automobile, imaju puno para, neretko su i duhoviti, nisu svi, ali ja sam upoznao dosta kriminalaca koji su bili ekstra duhoviti. Evo, na primjer, Boris Petkov je jedan od njih. Đorđe Božović Giška je bio isto jako duhovit čovjek. Sedela sam sa bratom i sa drugaricom, da ne znam, popodne, pošto se u to vreme popodne išu kod Arkana na kolače. E, popodne smo sedeli tamo i odjednom dolazi konobarica i pita gospodin sa drugog stola, pita da li želite nešto da popijete od njega. Kad sam se ja okrenula i videla gospodina, a gospodin 2 metra u trenerci, sa lancima, znači srce mi je zaigralo, zaljubila sam se u momentu. I onda smo rekli da ćemo primiti piće, onda je Giška, pošto je bio jako lepo vaspitan, prišao za nas to, izvinio se mom bratu i tako smo se upoznali. Nije mi rekao da je Giška, rekao mi je da je Đole, Đorđe u stvari. I onda smo, tek kad sam došla kući, sam saznala da je to u stvari Giška. Tad smo se već dogovorili da se nađemo i sve tako. Svaka devojka je volela i po meni voli i danas dan i dominantnog muškarca. Jest da se neke malo plaše u duši ili imaju neku dozu straha. Međutim, kad upozna takvog čoveka i kad vidi kakav je on u duši, kako on razmišlja, i svaka voli takvog muškarca. Ja sam iskren, znam i u to vreme, znam koliko je devojaka bio. Ona voli svoju, ona je sigurna, ima zaštitu pored sebe, ima sve što joj treba. Ja ne znam da li neka devojka voli nekog žgolja, nekog sitnju s njim, znači da bude neko neutralan, voli svaka pošteno. I po meni danas danje je, lepo je videti, recimo, ili lepu devojku i muškarca, stasi tog. Došlo je do velikog nesporazuma, zato što čim smo izašli, Giška je počeo da me predstavlja kao svoju devojku. I malo smo tako išli po lokalima i otišli smo do kazina Slavija. I odjednom mu je prišao Luka Mirković, odvojio ga je sa strane, nešto mu je rekao. I Giška se vratio jako besan i onda mi je rekao, zašto mi ti nisi rekao da si ti devojka tog i tog bila? Preko nisam našao za shodom da kažem čija sam bila devojka, to je bilo i prošlo je. Pa ti znaš da je od meni prijatelj, to može sad da se... Plašio se da će to izbiti neki sukob. Ali tako da je moja zaljubljenost u Gišku morala da pređe u prijateljstvo. Zašto se kriminal baš razvio 90-ih? Ko je dao zeleno svetlo i prećutno odobravao nezakonite radnje u zamenu za deo plana? Vrlo brzo sve što su pojedinci radili stiglo je na naplatu. Meni je ubijen Manda, pa mi je ubijen i Manda Arkan, pa Slavko Mijović, pa Bombona, pa mi pola u zatvoru, pa pola je Švorc. Ja sam ostavljen sam na ulici. Ja sam imao 17 godina kad se to desilo, ogromno bogatstvo. Neko ne bi popio kafu na svoj račun, dao bi pare u izgradnju, renta, kareve, vamo, tamo, ne bi na more otišao za svoje pare. Bilo bi daj 300.000, vamo, 300, tamo. Sve sam sam pojeo, popio, izludovo se, kome sam dao, dao sam, kome nisam, žao mi je što nisam i to je to. Ali hoću da vam kažem, ja sam to uradio koji sam imao pare i pre toga i znao šta su pare. Ja sam u 6 godina trošio par soma dnevno. Ja sam od 6 godina me on spustao s pejdžerima, 15.000, 10.000, kupovao patike, kupovao kod Milete u Lomine po 20-30.000 maraka dnevno. Ne svaki dan, naravno, jednom u 3 mjeseca odeš 20.000 za garderobu, za ovo to. Pa mi se to desilo. Koji znam šta imate. Znao sam mnoge od tih imena, sa mnogima sam i sedeo, sa mnogima sam i družio se, tako da... Poznato mi je mnogo, ja o tome ne pričam, ja u to ne ulazim, ja nisam u tim pričama bio, u tim vodama jesam, ali bez leđa, zato i jesam odležao toliku robiju, jer mene nije imao niko da štiti i niko nije stajao iza mojih leđa. Ja znam kad sam imao sukob sa pokojnim Tapijem tu, ja nisam ni znao ni ko je on, ni šta je, još su neki bili tu, ja sam ga bacio po sto, bio, jedna su ga izvukli od mene. To je ovaj, to je onaj. Mene nije to zanimalo. Ja sam znao da sam bio u pravu, jer mene ne može niko da provocira. I tako da, mnogi su završili kako su završili, ali
sami su znali da će tako da završi. Ja sam pričao s njima, oni kažu ne možemo da se povučemo, jer je nemoguće, ne možeš iz sistema da izađeš. Te kriminalne grupe koje su stasale, one su se filtrirale. I opstajale su one koje su imale najbolju logistiku u strukturama države, odnosno strukturama bezbednosti, da li je to MUP-a ili državne bezbednosti. A ništa ti ne može biti policije da uraš. Ne može da iš šamar nekome ako nemaš policajca tamo da ne pošalje patrolu, da te uhapši. A sad i izređaj ovde tu ispred nekoga, on će ti zove miliciju i te privede. A ako imaš nekog policajca, on u tom čekaj nemoj da izložiš na teren. Sedeli smo i pričali o nekom našem čuvenom mafijašu koji se tog trenutka nalazi u Beču. Šta se dešavalo? Jedan moj prijatelj kaže, ma daj, vidi šta vam rade ovi mafijaši, Čikamele se iznervira, pozove tog, tad nisu bili mobilni telefoni i kaže mu, ujutru u 8 da si kod mene u kancelariji. Čovjek sa one strane, pa Čikamele, u 8 ispušta slušalicu. Mislite da nije došao u 8. Da li znate kakav je bio kodeks te policije u odnosu na narod? Čovek je bio u centru pažnje do te 90. godine. Svaki pojedinac ovde. Prijatelji kuće su vam bili policajac, pop i lekar. Pa ljudi su, mislim ti kao delikventi, su imali više problema kad ga policajac dovede kući za uvo, preda ga ocu i otac ga iz deveta, nego sa policijom. I naravno da je taj narod imao poverenja u tu policiju. Ukidanjem sektorskog rada, ne mogu se setim sad, 85. 6. godine, je urušen prvi nivo javne bezbednosti, gde je par mojih prijatelja sugerisalo na to, jer ja sam imao nekakvu suludu ideju da se u Jugoslaviji snimaju filmove gde će glavni junak biti policajac, a ne kriminalac, da bi širili to među decom gde jedan, ajde mu ne pominjem ime, sad je pokojni bivši ministar, rekao, Badula, ti si mnogo na tom zapadu, nije ti ovo zapad. Ja kažem, doći ćemo u situaciju da nam ubijaju policajce na ulici. Nedugo potom, 1991. i 1992. bačena bomba u jedan kafić u Vojvode Stepe, gde su stradali, mislim, jedan policajac i još nekoliko ljudi. Mislim da u to vreme policija, zamislite policajca bez obzira na njegovo obrazovanje, koji bukvalno zna svaku kuću, svaku zgradu, zna svaku devijaciju u odrastanju bilo koga od te dece, i sad završi neku policijsku akademiju i vi ga zamenite samim. Pa on ne može nikad da bude tu. Nekad da bi postao načelnik sektora, on je morao 20 godina da prođe na toj ulici da bi to postao. Tokom 90-ih počelo je da isplivava sav prljav veš na relaciji gradski SUP, savezni MUP i državna bezbednost. Dogodilo se i nešto do tada nezabeleženo. Žrtve obračuna bili su ljudi koji su branili zakon. Miroslav Bižić Biža, bivši policajac i vlasnik privatne detektivske agencije Radovana Stojčića Badžu, zamenika ministra unutrašnjih poslova Zoran Todorović Kundak, generalni sekretar Jula, Radojica Nikčević, general major Boško Buha, pomoćnik načelnika resora javne bezbednosti, Dragan Radišić, inspektor odeljenja za krvne i seksualne delikte Beogradskog MUP-a, pukovnik Milorad Vlahović, pomoćnik načelnika kriminalističke službe. Kod restorana Rade na Banjici ubijen je Pavle Bulatović, savezni ministar odbrane. Nijedno, 90% tih takvih dela koji su izvršeni na ovakav način i do dan danas, znači izvršioci nisu identifikovani. Zadatak kriminalističkih tehničara na licu mesta je jako odgovoran. Tih 90-ih ubijen je i Jusuf Bulić Jusa, Bojan Petrović, Darko Ašanin, Bane Grebenarević, Zoran Dimitrov Žuća, Vlada Kovačević Tref, Zoran Davidović Ćanda, Darko Ašanin, Dragan Popović Dadilja, Zoran Šijan. Posle tuče u kockarnici na spratu u Beograđanci nestao je Iso Lero Džamba. Ta ubistva, to su bilo ubistva zbog teritorije. Ti radiš na mom prostoru ili zbog novca ti si uzo više, pa su slabo podelili. Bili su organizovani po principu
određenih klanova, pa tu imamo, vi sami znate, svaka opština je maltene imala svoj klan, ali isključivi zvezdarski klan, voždovački klan, bežanijski klan, novobeogradski klan, kasnije i zemunski klan, znači svi su se oni delili po klanovima, ali je kodeks i način ubijanja bio takav sve do 95. godine kada se prvi put susrećemo mi, znači mi mislim na nas forenzičare, sa podmetanjem ili postavljanjem eksploziva ispod automobila. I naravno tu smo imali veliki problem. Prvi takav slučaj, ja se sećam, je ubistvo Međeda Radeta u Kneza Miloša. On je bio vlasnik nekih kockarnica u to vreme. Veliki je to period da bi se ja naravno setio svega toga, ali znam da je taj period, znači 95. počinje prve likvidacije postavljanjem eksploziva ispod automobila. I sada jedan bizaran, malo i smešan slučaj jeste, pošto sam ja radio u 29. 4-5 dana posle te eksplozije dogodila se eksplozija ispred Skupštine grada Beograda, gde je jedan postavljen eksploziv ispod zastave 101, tada čuvenog Keca. Ja sam ujutru 5 došao i, naravno, do tada u praksi nismo imali takve slučajeve da smo radili uviđaje. Učili smo, naravno, na kursu sve to, radili smo, ali, znači, vežbe na kursu i realne situacije su sasvim, sasvim različite. Približne jesu, ali se i mnogo razlikuju. Tako da sam ja došao da radim taj uviđaj, znači, taj automobil. Tada smo prvi put imali mobilne telefone, a moj šef tada u 29. novembru je bio izuzetan stručnjak, dobar poznavalac ovog posla, Vlada Mangovski, sada mogu da govorim znači o njemu, on je čovjek i pokojan, koji me zove na telefon i pita, pošto je bio Makedonac, upotrebljavao je izraz, mene su zvali Čaki, Čaki su me zvali, kolege i tako dalje, a on je mene pitao, je li Čaki? Čaki, da li možeš da mi kažeš da li se tu ispod automobila radi o satnom mehanizmu ili je eksploziv aktiviran daljinski upravljačem? Meni se plače, znači na uviđaju imam gomilu gvožđa. On me pita koji je mehanizam u pitanju. Ja se prvi put srećem, ja kažem da, da, šefe, reći ću vam sad za sat vremena kad pokupim 5 džakova ovog otpada dole, ono što je eksploziva, kad vam donesem u 29. pa tražite sami. Znači, to je problem sa kojima smo se mi na tim uviđajima prvi put sretali. To je bilo vreme kad se zna, ne znam, voždovački klan, zemunski klan. Mislim, ne mislim na ovaj zemunski klan iz 2000-ih, nego na onaj zemunski. Nisu se slagali, tako je vreme bilo i nisu se jednostavno podnosili. Radili su za druge službe i to je to. Na svakom mestu znalo je se ko je ko, šta je ko, gde je ko, koja ekipa. Ekipe su obilazile jedna drugu. Ako oni znaju da je u tim lokalu jedna ekipa, obično druga ekipa ne uđe unutra. Obično im neko sa vrata dojavi ili neko iznutra izađe, kaže im ta ekipa je tu. Da ne bi došlo do sukoba, ima drugi lokal, pomerimo se u drugi lokal ili se oni pomeraju ako smo mi. Sve zavisi ko je pre došao. Tad je bila Nana prestižni, taj beogradska kafana ili tu gde su se okupljali klub ili kako da kažemo. Oni su se tu okupljali u to vreme, ali to je bilo, kažem, opet ranih 90-ih godina Nana, dok nisu postojali beogradski splavovi na kojima su oni, kao što sam rekao, prvi splav, splav Triton, ogroman splav gde su postojali ti separe, gde su se odvajali klanovi, jedan klan u jedan separe, drugi u drugi, pa je tu došlo do čarki, pa je tu došlo do otimanja zlatnog nakita, pa je tu došlo do tuče, opet kažem, zbog podele plena, zbog droge, zbog devojaka, i onda su oni polako osvajali te splavove, znači Triton, pa posle na ovom splavu gde je pevao Aca Lukas, ne mogu da se setim tačno kako se Lukas, u stvari splav Lukas, tako da zato su bili u to vreme, znači u to vreme je taj Nana je bila poznati za okupljanje tih beogradskih
žestokih momaka ili beogradskih kriminalaca. I tuče, i ubistva, sve se desilo. Sve što treba i ne treba se desilo. Znači, sve što treba i ne treba, jednostavno, opet, duh vremena. Nije to bilo samo na Lukasu, to je bilo na svim splavovima, na ulici, svuda. Dobro, to je ono što je pričao Triton, ne Triton, dođe ovaj, dođe na... To su sve ovi već mlađi, to su ti sve što sad već se vraćamo na mlađe, na Kmeleta, na Divca, na ovog, na onog, razumeš? To su ti tog mlađi, odu na Triton, vamo tamo imaju se pare i dobre devojke, lepo što je pričao onaj na Uvidimo se u Čitoj. A ovo su već malo drugačije, ovo je već ono, 96. 7. 8. to ti je već ozbiljna priča, to je su već mažestici, hoteli, to su već hoteli tada. Znači tad hoteli, 95. godine hotel Intercontinental. I Hajat, a šta je bio 95. godine? Bio je respekt, bez obzira i zavađene strane i gde treba i da se ubije neko, povredi neko, upucava neko, ali respekt je postovao na takvim mestima jedni prema drugima. Znači, to je taj respekt koji je malo više postojao tad nego, jeli, svi su svesni, ako ovde ima 10-15 ljudi, da dođe još 10-15, će mnogi da izgube život, a zašto bih? To su opet 90. oružje su nosili svi. Ratište je blizu. Sveljavi bombe su nosili, sve su nosili. Ko mora da nosi pištolj, on će ga nosi, neće sigurno da ga ostaje kuće, ima problema da se boji milicije za dve godine, što će dobije da život ugrožava. Ali da vam kažem, 90. godine je mogo svako da nosi pištolj, tad nije trebala dozvola za nošenje pištolja, ratno stanje. Svako, moja mama je nosila, nosila žena pištolj. Da, svi su nosili pištolj, 90. A da posle kad je uvedeno da dozvola za nošenje oružja, onda su nosili ko je morao da nosi, ko. Neko je nosio radi imidža, neko. Ovo 90-ih, 70% nosilo radi kao ono, statusni simbol. Kao mobilni telefon sad. Nije niko ne imao, pola njih nije imalo metkove u pištoljima. Mala bara puna krokodila, najpoznatija rečenica Radoslava Trlajića, poznatijeg kao Bata Trlaja, ubijenog ispred zgrade u Novom Beogradu. Usledila su ubistva Arkanovog kuma Milana Đorđevića Bombone, Branislava Lejinovića Dugog. Ubijen je Branislav Stojanović Trojke, Sredoje Šljukić Šljuka, Slavko Mijović, Jovan Guzijan Cuner. Do 2000. godine imali smo problem do pojave DNK, čak i te puške kada smo nalazili, znači na licu mesta, mi nismo mogli da skinemo sa njih DNK ili one druge koje su zapaljene, pa od njih i nikako naravno nemate koristi, jer se izdeformiše cev, vi imate čaure, treba izvršiti veštačenje, vi tu ne možete da izvršite veštačenje, ne možete na kraju krajeva da ispalite projektil iz tih izgorelih pušaka i onda ste u problemu. Imate gomilu, ali nemate DNK. Otiske smo tražili, naravno, na tim puškama, ali u 90% slučajeva i u slučajevima u kojima sam ja radio i tražio otiske na puškama, skoro nikad ili veoma retko smo ih nalazili, zato što su to jako nepodesne površine, zato što smo ih izazivali fizičkim metodama, kasnije, naravno, i parama cionoakrilata, ali i tu su rezultati bili jako slabi. Tek nakon 2000. kada se u Srbiji pojavljuje DNK, vi ste mogli, znači sa te puške, da uzmete većinski DNK od nekog izvršioca, ukoliko nije bio pažljiv, naravno, ukoliko nije koristio rukavice, pa da tu pronađete određene DNK na pušci, ali do tada je to bilo jako teško, jako teško. Posle 2000. godine promene vlasti počeli su i novi obračuni za koje se smatra da su bili danak protekle decenije. Već u januaru 2000. ubijen je Željko Ražnatović Arkan, Milenko Mandić Manda i Dragan Garić. Iz Kola u pokretu ubijen je Mirko Bosanac, Zoran Uskoković iz Kole, targetiran kao organizator Arkanovog smaknuća, likvidiran je posle 3 meseca ubistva Ražnatovića. Pa jeste, taj 15. januar je obeležio, to je tako, ja kao volim da... Kažem da je to je otišli su, oni su u Vesper, po meni otišli u legende, u istoriju i ja vama kažem, oni su doživjeli sve što su doživjeli i proživjeli i najeli se i napili se i navodili ljubavi i naletovali i dobili decu i ostvareni bili i sve su postigli.
Znači, sve, eto, tu unučad jedino što nisu uspeli da, ali ne može sve sad, i sad još i unučad i praunučad, pa ne može, mislim, mora i tome svemu da dođe kraj. Ali ja vam kažem, taj interkontinental, taj, verujte mi da taj se interkontinental nije desio. Verujte mi, a to mi je rekao još dvoje mnogo ozbiljnih ljudi u Beogradu, ništa sad ovog ne bi desio. Harkan je isto bio, znači, u to vreme, bio je na ratištu, svoje tigrove napravio je jedinicu, vratio se posle u Beograd, znači jednog momenta je ovaj ušao čak i politički, u političke vode, kandidovao se i bio je jedno vreme poslanik. Nakon toga je, znači, nakon toga je preuzeo fudbalski klub Obilić i time je, znači, u principu bavio se kriminalom, svim tim, znači, oblicima kriminala se bavio od znači, sa ratišta koje je donosio, znači, određene profite, pa onda je u političke ušao, znači, opet u političke vode i tu je sticao, znači, određene privilegije, jer kad vi uđete u politiku, automatski ste zaštićeni od državnih struktura i vi ste u samoj vlasti. Oni su ga vadili sve vremeno iz zatvora u Švedskoj i dalje misle da je živ i da pljačka njihove banke i postoji legenda o njemu. Neki kažu da sam ja sa svojom knjigom Komandant Arkan doprinuo toj legendi. Ne, ja sam pokušao da napišem istinu o tome da je on bio jedno vreme službenik Federalne policije Jugoslavije, radio u tajnom odelenju za ubijanje migranata, ubio je petoricu migranata, to sam objavio, i onda je on meni rekao pred pokojnim Pelevićem, kad smo došli na mirenje, jer je hteo glavu da mi otkine zato što sam to objavio, rekao je, pa šta je ako sam ih ubio, ti to ne smeš da pišeš. Ja sam pisao zato što mi je policija dozvolila da pišem. Tajna policija Srbije koja to nije radila, ili je radila, ali je znala, ali je tvrdila, ministar Radmilo Bogdanović je tvrdio da oni to nisu radili, to je radila samo savezna policija i da je u saveznoj policiji bilo 20 likvidatora koji su radili po republikama. Likvidatori Srbije ubio srpske migrante, iz Hrvatske ubio Ustaše, iz Crne Gore crnogorske, s tim što su Đurekovića ubili Crnogorci jer Ustaše, jer zagrebačka tajna policija nije htjela da ubije Stjepana Đurekovića u Nemačku. Tako da, mislim, to je bila javna tajna. Oni su na televiziji davali svoje ispovest, priče. Ti mafijaši su bili članovi političke elite naše države. I ja sam kao novinar akreditovan u policiji dobio dozvolu da sa njima razgovaram. Para Arkan je radio sa naftom. Sa naftom i ne znam sad, dosta njih je radilo sa naftom i cigarama i na taj način su stekli veliko bogatstvo u to vreme, za razliku od ovih sada koji se ubijaju zbog narkotika. Znači, u to vreme se nije vodio rat zbog tržišta narkotika, niti zbog ovog tržišta, jer je bilo para za sve. On je mene tužio 92. godine preko svog advokata, ono kad je uhapšen u Hrvatskoj. Pošto su sve novine pisale tada da je to politički akt hapšenja, ja sam napisao da to nije, jer je Arkan kriminalac. Ja sam kao ja njega branim. Da je čovjek iz pozadine. Ja sam opisao šta je sve radio, po kojim zatvorima bio, navodno braneći ga. Znači. To su njegovi prijatelji shvatili. A meni je to dvostruko bilo dobro za čitanost novine, a bilo je dobro i za njega da ga branimo na neki način. Međutim, posle taj njegov advokat, ja znam da sam bio kod njega u kancelariji, odustao od toga. Ja sam čak posle dobio od njega neke poverljive stvari vezane za Arkana, šta mu se događalo u zatvoru. Dakle, da se to dobro... A inače, on mi u jednom trenutku rekao da ga više nigde ne pominjem u jednom tekstu. To je bilo u jednom sastanku u kafiću Tronožac. Pošto se dogovarali da dođe u moju emisiju, pa on odustao da dođe u Bisere, otišao u pres klub i to je dobro uradio, jer tamo mogu da priča ono zaista što je on želeo da reklamira. To je bilo pre njegove izbore. To ne bi mogo kod mene, bih ja pitao nešto drugo. I onda dugo kad je oženio se Cecom, ona nije došla ni u jednu moju emisiju. Ja sam to shvatio, nisam je ni zvao. Ali ona mi je rekla posle, pošto se to... Pošto je ona bila kod mene u Biserima 92. godine. I ona mi je rekla da su ta emisija njoj mnogo pomogla tada. Ona je došla da je iz Švajcarske i dogovorili su da ja postavljam najgora pitanja koje su kružila njoj da bi mogla da odgovori. Između ostalog da je Arkan ošišao, ona ga tada nije ni poznavala. I neke druge stvari.
I ona mi je rekla, on mi je rekao da samo neće ići kod tebe u emisiji, ali te strašno poštovao zbog onoga i nekog prečutnog dogovora sa njim. Ja znam, kad je on poginuo, ja sam napravio jedan tekst koji je bio mali roman, između 8 i 10 strana. I pokušaj da je u stvari bilo upoređenje moderne kosovke devojke i kosovskog junaka. Mnogi to nisu, neki su shvatili to kao satiru, neki su shvatili kao istinu, a mislim da i jedno i drugi su bili u pravu, jer je bilo tako vreme i svi takvi tekstovi, posebno dugi, su mogli da se čitaju na dva načina. Pa dobro, on je bio mnogo oprezan i mnogo obazriv, on je bio lav, tigar, gepard, sve odjednom, njega si na jedan, i ovako, lice u lice, mnogo teško mogo da mu naučiš. Pošto je preoprezan, osjeti situaciju kao lav na 200 metara, Znao je da rukuje sa oružijem, znači vrlo teško da bi neko nešto mogao jedan na jedan da mu uradi ovako ovo sa leđom. Ja sam rekao sa leđom, možda biš 20 Putina, 20 Kadirova, 20... Leđe je sve lako. Ko žena kada ću te vara. Kući. Šta ću? Muž zadnji sazna. Ali hoću da vam kažem, da, pa dobro, to bili su na masaži, manda mi je otkrio neki tajni prolaz, ja ušao, on se masirao, ja grunuo vrata. Ono počelo da škripi, on izvadio, ono, prije ostrožnosti. Tad će čovjek, mora da se pazi, da hoću da vam kažem koliko je bio zvera. Znači, on je popustio malo pri kraju, godine idu, opustio se. Šta će čovjek, verovao je da ga voli Beograd. On je uvijek govorio da ja hoću da mene čuvali bi me sa 20 kalašnikova i to ti je to. Pa video sam ga dosta puta, video sam ga tu u Beogradu, oko ratišta, moji mnogi drugovi su bili kod njega na ratišta. Ja jednostavno, eto, da li sam ja nešto predosjećao, da li sam imao čoveka jedno koji mi je rekao nemoj, polazio sam ja da idem kod njega u gardu, moj drugi je ranjen, ima sada penziju. Bio je non stop kod njega, tako da znam mnogo oko toga i nisam otišao upravo iz tih razloga da ne bih ulazio u to. U to vreme jednostavno nisam imao potrebu, lepo sam živeo, ne mogu da se požalim. Jedni pričaju ovakav, jedni pričaju onakav. Pa ja sam bio 5 godina tamo, od 95. do 2000. To ponavljam 100. put, znači 5 godina sam bio posle stečenih cari, Obilić, hotel Jugoslavija, kuća, to je u sklopu postičanice Ari i posle Interkontinenta. Svaki dan. I šta sam ja video? Video sam. I to ovi sad neki bi voleli da to oduzmu moje viđenje. Mislim su u dubini duše oni bili velika deca. Oni svi potiču iz nekih razorenih porodica. Nedostajala im je ljubav. I onda su tu ljubav imali kod kuće. A to ponašanje za ulicu su imali... To ponašanje za ulicu im je bilo drugačije. Znači, nedostajala im je ljubav i oni su svu ljubav svog sveta poklanjali svojoj deci i ženama, a pokazivali su se u drugom svetlu među drugim ljudima. Milorad Ule Miklegija mi je stavljao pištolj na čelo. Pa Legija je išao, Legija je vojnik Arhanov je šta. Legija je kao bio na ratištu kod njega, vojnik njegov bio. Mislim, vojnik bio je to što je bio na ratištu. Bio čovjek obučen specijalac, bio došao iz Legije, ozbiljan čovjek što se tiče toga svega. Ozbiljan strateški vojnik, pravi ratnik, pravi legionar, nema tu šta. Posle šta je radio, uvatio ga grad. Grad je mnogo opasan, ja sam to iskusio na svojoj koži. Možda pre njih. Gde si, Markane? A ti si ono pisao da sam ja izdao Miloševića, je li? A Milorade, skloni taj pištolj. Ma ne, evo, ja se bojiš, prazan je. Milorade, gde ti nosiš prazan pištolj? Mislim, legionar, plaćeni ubica legije stranaca, delikvent svojevremeno i tako dalje, koji sad leži. On leži, Željko je pokojni, a ovaj sad izigrava biznismena koji je hteo da preti da će da me ubije. Zašto da me ubije? Zato što sam ja, jel da, napravio tekst sa Boškom Buhom, načelnikom Beogradske policije i u njemu napisao, jer je Buha to rekao, da u Srbiji postoje 4 vrste ozbiljnih mafija, ali da oni prepodne ti organizatori tih udruženja za organizovani kriminal, prepodne imaju samo posluge pa su trgovci,
pa imaju građevinske preduzeće, pa su preduzimači grade stanove, pa imaju mašine za asfaltiranje drumova, pa su ili da asfalteri i tako dalje. I ovaj se gospodin prepoznu tome, evo, meni su propali poslovi, Nemci su pročitali, gle čuda, Nemci su pročitali Nedeljni telegraf, videli tamo, a nije bilo imena. Meni je pokojnik general Buha rekao, isključi magnetofon, reći ću ti imena za tvoju informaciju. Mi njima ne možemo ništa jer nemamo dokaze i jer ih država štiti. To mi je čovek rekao u lice, posle toga je ubijen. I ovaj meni kaže, evo, vidiš, to je... pročitali su Nemci, otkazali su mi biznis, ne mogu da dobijem mašine, ne mogu da asfaltiram, izgubio sam milione, ti si kriv za te milione i tako dalje. Ja kažem, pa nisam ja objavio vaše ime, to je pod jedan. A pod drugo, što mene tretirate? Pa tretirate vlasnika moje novine. Ja sam samo izvršio zadatak koji mi je gazda dao, a gazda je pustio tekst. Zar ne razlikujete, rekao, ali on ne sme gazdu novine da dira ili gazda jači od njega u politici. Smrt novinara Slavka Ćuruvije unela je nemir u javnost, ali je tada, kao i posle ubistva Dade Vujasinović, poslata poruka da mediji treba da ćute. Istina je tada tražila i druge puteve. Pojavljivale su se opozicione novine i amaterske radiostanice. Pošto se zna da je u redakciji Duge jedna moja koleginica Dada Vujasinović ubijena, zato nije uopšte fair da ja pričam šta smo mi drugi preživljavali. Jer je sve to toliko malo u odnosu na ovaj jedan život, a bilo je strašnih stvari, od praćenja Juljeva kolima, pa pogledajte Marića na televiziji kad se pojavi ono što ima ovde rupu na glavinom kutiranju i tako dalje. Dakle, to je bilo strašno pretnje, bacit ćemo bombu i to je bilo, dakle, te pretnje koje su bile duge nisu bile od nekoga koji su s one strane grane, koje su bile od onoga koji su predstavili čvrstu desnicu u Srbiju, koji su smatrali da mi ne treba i da pišemo onome što je loše kod nas. A ja upravo mislim da treba da se obračunaš sa Kukoljom u svojim redovima, jer ćeš s njim da živiš jednog dana, neću ja živjeti sa hrvatskim koljačem, on će da živi tamo s nekim drugim. Živjeću na ulazu sa nekim koji je ovdje se okrvio i koji će možda za 10 godina dobiti spisku i zakucati na moja vrata, kaže, izvinite komšija, vi ste dobar komšija, ali danas je red, kolju se ovi sa zelenim očima. Ovo grubo izgleda, ali to kad vratiš onaj jedan pravi novi, vidjet će da se to uvek u talasima javljaju ti neke iste ljudi koji su činili neka nepočinstva u nekom vremenu, oni se javljaju i posle. Tako da nije bilo lako svakome koji je uradio u nekim novinama koje su držale do sebe. Sad, naravno, mnogi će reći da to nije ono pravo držanje do sebe, da novine su... Ali ja volim da svi pogledaju danas te komplete, pa da vagaju mere kakva je bila Duga u odnosu na druge novine. Uz žestoke momke 90-ih nekako išle su estradne zvezde, ali i novinarke Maju Pavić, kumu Svetlane Cece Ražnatović, to je koštalo života, jer je 1997. godine ispred kluba književnika ubijena sa Radetom Ćaldovićem Ćentom. Specifično, znači, kod uviđaja koje sam ja radio u tom periodu, upečatljivost kod tih uviđaja jeste ubistvo Radeta Ćaldovića Ćente i Maje Pavić u klubu književnika 15. februara 1996. godine. U noćnim časovima oni su ubijeni. I kako su ubijeni? Znači, ubijeni su sa 7-8 metaka je NN izvršilac pucao iz Ingrama. Oružje američke proizvodnje, naravno i 60 i nekih godina, koje ima strahovitu brzinu pucanja, strahovitu moć ispaljenja. A oni su pogođeni sa... Ćenta je pogođen sa 5 metaka, a Maja Pavić sa 2 metka, jedan u grudi, jedan u glavu. Tako da, znači, mogo je da izvrši ubistvo samo onaj, zaključak je, samo onaj, znači, koji sa tim oružjem nije baratao prvi put, nego koji je morao da ima mnogo, mnogo pre toga ispaljenih metaka da bi tako izvršio ubistvo. Nakon toga, znači, sve do 2005. Su se dešavala ta ubistva. Način izvršenja je, znači, bio isti, kao što sam rekao. Znači, sa čekuše, eksplozivi ispod automobila, snajperi, tako da su oni sve, nisu bili brutalni. Nisu bili brutalni, znači, u tom izvršenju krivičnih dela. Oni su, znači, ubijali. I nakon toga, opet kažem, znači, palili su oružje i bacali. Atentat na Ibarskoj magistrali, kad su stradali funkcioneri Srpskog pokreta obnove,
otmica Ivana Stambolića i smrt sudije Nebojše Simeunovića. Tri su atipična slučaja koja su obeležila 90.